Bio je 16. mart. Godina je bila 1999. Tog hladnog martovskog dana bili smo sasvim opušteni, kad neočekivano stiže naređenje o brzom pokretu iz kasarne na zadatak. Hitro se spremamo i polazimo. Ulazimo u kamione sa ciradama da prođemo neopaženo. U troku transporta saznajemo detalje zadatka. Uveče, oko 8 sati, stižemo u mesto Sevce, podno planine Brezovice. Oprezno izlazimo iz kamiona i sa olakšanjem shvatamo da smo u srpskom selu. Meštani nas dočekuju sa oduševljenjem. Po starom srpskom običaju nude nam kafu i rakiju. Smestili smo se u školi. Topao doček, narod na planini u pustari, samo sneg okolo, a ispod albanska granica. I svakodnevna strepnja, hoće li doći, hoće li ih napasti. Obradovali se ljudi svojoj vojsci. Odjekuje dečiji smeh. Mi ređemo metkove u dotrajale okvire. Svima nam u mislima predstojeći okršaj sa teroristima. A meni povremeno odnekud u sećanje dolazi toplina doma u kojem sam odrastao, a koji mi sad deluje beskonačno daleko. Prenume prijatan ženski glas. Želite li lepinju sa kajmakom? Još uvek žvaćem kad stiže naređenje za pokret. Ponoć je. Krećemo u mesto Kabaš. Dok izlazimo iz sela, čuju se srpske pesme iz kafane pored puta. I zamiru polako dok se penjemo uz planinu. Vetar fijuče, ledi sve pred nama, ledi nam obraze. Hladna je noć. Noć koja traje čitavu večnost. 17. je mart. Hodali smo cele noći, veoma daleko. Ogroman sneg, smetovi. Išli smo preko planine da bi im došli sa leđa, preko čitave planine, kroz dubok sneg pod punom opremom. Mrak. Već se uveliko razdanilo, a mi još nismo stigli. Zastali smo da se odmorimo pred okršaj. Sunčano jutro, a jezivo hladno. Delovalo je da sa ove strane planine vetar još jače duva. Premoren sam od pešačenja, a nemam gde da sednem, sve se beli od snega. Hrana u rancu, zaleđena. Ipak je jedem, previše sam gladan. Nakon sat vremena nastavljamo put. Sneg je umeđu vremenu još napadao, sada je još dublji, jedva hodamo i tako još 2 sata. Ogromna planina, ogroman sneg, to odakle smo se mi spustili. Stigli smo na odredište. Gledamo gde smo. Kad začuše se prvi pucnji. Polako se približavamo jednoj kući kroz uvalu. Oficir skida zolju sa ramena i okreće je u pravcu komande OVK. Začu se samo pucanj i nasta tišina. Približavamo se zgradi, šporet tek naložen sa šerpom na njemu u kojoj se kuva obrok za vojsku. Sve smo im prekinuli u sekundi. Oko 2 sata smo pretraživali teren, tragali za nekom dokumentacijom. Od svega nađenog uzimam 2 kutije cigareta i 2 zavoja. Zašto sam ih uzeo, ni danas ne znam. Kao da mi je Bog rekao, uzmi, treba će ti. Zatim krećemo nazad, ka izlazu iz sela. Usput dobijemo nova zaduženja. Zastanemo na nekom brdašcu da sačekamo deo pešadije, da ne upadnu u šiptarsku zamku. Popnemo se na vrh i zauzmemo položaj. Na oko 200 metara dalje vidimo teroriste kako beže. Otvaramo vatru na njih. Sa druge strane, naša pešadija počinje da puca. Pucnjava traje neko vreme. Nakon 20 minuta osetim
tup udarac u nogu, kao da me neko pogodio kamenom. Pošto rafalom pucaju preko moje glave, ležim na leđima, okrenem se i uvučem iza stene da se skroz sakrijem, ležim i gledam u nogu i vidim rupicu na pantalonama. Razmišljam, ko je to pucao, pucepao mi nove pantalone. Pogledam sa druge strane, rupa, još veća. E sad sam stvarno ljut. On mi je napravio rupu na pantalonama. Jasno se sećam toga, bio sam baš iznerviran. Tada ugledam isparenje, izlazi iz rupe para, kao da se kuva kafa. Pipnem, lokva krvi. Ležim. Viknem, ej ljudi, ja sam ranjen. Nekako potpuno neozbiljno. Pored mene je bio moj sadašnji kum, Miško. Napad se pojačava. Niko ne može da mi pomogne. Jasno se čuje zviždanje metaka koji lete tu oko nas. Nakon 5 minuta prilazi mi sanitetlija, skine pertle, veže nogu da ne iskrvarim, uveže grančice da imobiliše. Vadim one zavoje iz džepa da me previje. Zove pomoć. Obuzima me neka mrtvačka hladnoća. Krv probija kroz nekoliko slojeva zavoja. Miško, Ćopa i Srki me vuku za drugu nogu nekoliko metara niže, prave improvizovana nosila od grana koje seku nožem i od šatorskog krila. Gledam njihov trud i naviru mi suze. Ceo život mi prolazi pred očima. Jasno se sećam svog detinjstva. Razmišljam o baki koja će možda ostati sama, a gajila me je od rođenja. Da je deda bar živ, bilo bi mi lakše. Nemam nikoga iza sebe da sam ostavio. Molim ih da krenu i idu. Noć brzo stiže, ne želim da svi stradaju zbog mene. Imam pušku kod sebe sa 6 okvira, to je 180 metaka. I 2 ručne bombe, živim, neću pasti u ruke. Drugari, saborci, braća, nisam sam. Podižu me na nosila. Teren je tako nepristupačan da nikada točak bilo čega tu prišao nije. Nose me oko 200 metara do mesta gde stiže vozilo posebnih jedinica policije koje me preuzima i odvozi u bolnicu u Prizren. Pripadnici posebnih jedinica policije ulaze sa mnom u operacionu salu, doktor je šiptar. Ne žele ništa da prepuste slučaju. Ipak, on mi je ukazao prvu pomoć. Očistio, dezinfikovao. Ja mislim, za 3 dana sam ponovo tamo. Međutim, nije tako. Odvode me u vojni stacionar. Vrlo brzo sam zaspao, što od gubitka krvi, što od umora. Budim se u toku noći da odem do toaleta. Ne mogu se naslomiti na nogu, ali nekako skakutanjem na jednoj stižem. Jasno se sećam da sam obavio malu nuždu i okrenuo se ka vratima. Samo mrak i sljedećeg trena ja sam u krevetu, sav mokar od vode. Onesvestio sam se prvi put u životu. Sljedećeg dana za Prištinu. Trebalo je helikopterom da me prebace u Niš, ali ne mogu od magle. Ostajem još jednu noć. Već je 18. mart. 19. sa doktorom i 2 vojnika obučena u bele mantile, sa 2 puške, sanitetom, preko celog Kosova do Niša. Dolazak u Niš. U Srbiji sam, među svojima, na sigurnom, u sigurnim rukama. Plakao sam od sreće. Osjetio sam majčinsku ljubav tih medicinskih sestara. Primili su me baš, baš ljudski, toplo, i lekari i sestre obletali su oko nas ranjenika. Došao sam sa visokom temperaturom i nije se spuštala, imao neku jaku infekciju. A kada me bodu iglom u stopalo, ne osjećam bol, osim kad mi čiste ranu.
Makazama sa jedne strane guraju gazu kroz rupu, a sa druge izvlače. Dok provlače gazu, imam osjećaj da mi neko seče stopalo onako uzdužno. Intenzitet bola neopisiv. Predlažu da mi amputiraju nogu do kolena. Već sam se u sebi pomirio sa tim da je neću imati. Kroz glavu mi prolazi slika Vuka Karadžića iz one serije sa drvenom štulom. To je borba za goli život gdje sami sebe tešimo i ulepšavamo stvarnost. Ali kroz nekoliko dana počinje bombardovanje. Ja nepokretan u postelji, otkinuta mi je kost. Nije fiksirano, ne mogu da ustajem. Izgurali nas na hodnik onako na krevetima, kreće najezda ranjenih, osakaćenih, mladih, starih, svakakvih, prepuna bolnica. Prošlo je skoro 15 dana od ranjavanja, a ja i dalje imam visoku temperaturu. Ujutru i uveče previjanja, ali ovog dana imam još jedno malo previjanje posle podne. Doktor koji me je primio sljedećeg dana odlazi na teren na Kosovo i želi da proba još nešto. Okačio sve moje snimke na ono svetlo i pažljivo gleda, razmišlja. Možda će te ovo boleti, kaže, i počinje da okreće one makaze sa gazom po rupi. Nemam snage da jauknem od bola. Ne znam čiji je osmeh bio veći, moj ili njegov, kada je prestao i pokazao mi olovni opiljak na gazi. Sitno parče olova se zalepilo za meso i ono je pravilo problem temperature i gnojenja. Već te večeri bilo mi je bolje. U narednih nekoliko dana rana je zasušila, a temperature više nema. Stavljaju me na operacioni sto i zašivaju nogu. Sada sam već odlično jer imam štake i mogu da ustajem iz kreveta. Najlepše u svemu tome. More ljudi je tuda prošlo. Od koje kakvih vojnih delegacija koje su dolazile da me posete, da me vide, da vide kako sam, pa do raznih bezbednosnih agencija. More njih. Ali za Uskrs pojavljuju se deca. Uzrast od 5 do 12 godina donose nam po obojeno jaje i papirić u obliku srca na kome su nacrtali vojnika i piše: hvala što si branio moje detinjstvo, ozdravi nam što pre. Deca iz doma Duško Radović. Doma za nezbrinuto decu. U aprilu sam se vratio u svoje mesto. Tek što sam mogao da se oslonim na nogu, svakodnevno sam za vrijeme vazdušne opasnosti šetao pored kasarne. Onako, šepajući, zbog onih mojih, tamo gore. Osjećao sam da sam im tako malo bliže. U proleće 1999. godine.